Bonsoir. Alors, ça, monsieur quoi? Pardon, Alice. Voilà, tout ce monsieur. Ne, baš puno uživati za te stvari su se ovo. Ono se mi je strašen kroz život, da bi previše ozbiljno ovo shvatao. Znaš, i ne bi se oko cimo. Iako se dosta cimo, jer sam nekim svojim postupcima nemarno odradio i sebe uvuku u mnogi situacije. Znaš, a i prosto kao sam pojava i ja kao ja, prosto sam u mnogim situacijama. Kao pojava, ne kao ono što želim, ne kao ja što sam takav. I samim tim to mi stvara dodatno opterećenje, moram da se borim sa mnogim stvarima, a ne znam zašto. Ja nemam neki cilj zašto bih to, ja nemam. Pa ti moraš da znaš da si ti u reality, kapiraš? Da, ali mnogi su u reality, pa imaju mnogo manju težinu, ne. Mnogi. I dan danas ostali od početka do sada. Da ih ne odvajam. A ja stvarno borim se sa mnim stvarima, ali nemam nikakav cilj, niti me čeka neka lova, niti znam da će meni sad posle ovoga nešto da se, pa ja kao imam cilj, zašto moram se nisu borim. Ja se borim, a ne znam zašto. I trudim se u nekim stvarima zato što želim, a ponovno nemam konkretan cilj. Nego ja tu borim se zato što sam tako. Zato što sam ja odlučio da uđem u jednu zbog koju. Pa dobro, ali ti ne misliš da se to tebi napolje neće isplatiti? Pa... Razumiš, kroz muziku, kroz... Verujem da hoće, ali... Kuvarstvo. Ali trenutno ja nemam konkretan cilj, da kažem da ako budem se izborio sa svim ovim stvarima koje misli s kojim su... Ali čekaj, koji ti sad pritisak imaš po sve ono sa svima? Pa meni je dovoljno tebe da ustavim za stolom i da kažu da se namjerno provocirao Janjuša, da mi kažu da nam mnogo veće mu kontare, da mi kažu da za Alex, da mi ne kažu da sam mogao to, da sam trebao drugačije. Meni je dovoljno da kažu da... Nemo koji tebi nema. Ali nema koji tebi. A ja samo do srednju čašu pijem Fantu. Zatim četiri žurke. Fantu? Da, i haos ko men. Tebra. A i to veče je haos, nema posle. To veče nosi 10 dana haos. Pijem Fantu, što piješ Fantu? Neću pijem alkohol više. Što pokušavam da sebe poštedim nekih stvari. Nemam žalu. A to sam još gore. Kako? Ma da, bre, nadima s tomu. Trebao sam ono večer da i Kristinu dovedem, pa da se vratim, pa da dovedem Alex, pa da se vratim, jer znaš kakav bi mi haos tek tad bio. On bi bežao ko ša. A mogu ti pitam nešto? A? Okreni se. A ću ti. Da, ću ti. Što? Nisam je znao. Rekla da jesi. Laži kučka. E, viš kako si bio zapravo. Zato što laži. E, može neko da... Zašto da... A što se deriš? Ovo što sam te pitala. Da, dakle oni znaju da ste mene pitali nešto... Boli... Da nema konkretno pitanje, onda može da si misli šta hoće da kažemo da je bilo za šta hoće. Kontaš. Laži. Hoćeš ti ja ispričam kako je to bilo. Hoću. Gledaj ovo. Ja nisam znao. E, vidiš šta pričaš ti sad? Možemo to diskretnije? Nemam vezi, boli me kurac, jer svi pričaju da se mi zove i sad da se pokrenu. Ode, da li zoveš? Kaj sam ovako rekao. Ja sam teo da sam vidio s ovom rođenom na mene. I ja sam... Ooooo, ne bi verovala. Ovako tu dva prsti sve da ispovraćam. Što sam pojel zadnjih 8 meseca. A ti si rekao. Pa šta si ima sve rekao, moja Dragana? Svašta. Dragana. Dragana. Dragana? Dragana. Namen si. Što si to rekao na mene? Zato. Ma, ne vidim. Što si rekao Dragana? Odakle znam, slušao te, imam jednu drugaricu Dragana što ti teče na tebe. Grebala je konstantno. Dragana. Ajde, ne smari me, nije bitno. Hoće ti svičan već? I... Ja vidim da sam naložen na mene. I govorim mi stano kako si jeko zove, kako si jeko zove.
Ja kažem, ti bi mene samla. Kažem, mi može da popijem neti velike popravite u krom, nešto tako na plafi, na neki prijavik, čudno. Šta će mi klipovi, koji kurac, bre, te bra? Ne interesuje mi šta sad mene. Klip kurac. Okreni se. A ti? Ja slušam i mu da verim. A što on kaže? Ona tebi to kaže? Da. Znaš kako mi je bolj kurac što on kaže? Oči ispričam kako ona gledi, šta će mi klip ono? Aj. Jedna kamera, druga, ovo treća. Dobar čovjek, ajde, vrtar.